Ok, evo nas na Nvidijinoj presici, tamo je završila. Ljudi se nešto druže, još razgovaraju i to. Malo ćemo pogledati šta je sve tu predstavljeno. Gledamo Acer Iconiju. Djeca se igraju. Kaj radi to? Radi više manje. Jel? Dobro. Sve malo okreni s druge strane da im kroz glavu reći. Dobro, šta još imamo? Imamo Asusa malog nekog. Dobro. Ok. Sad idemo ovdje. Op. Jesam? Trknuo sam kameru pri snimanju. Ekipa je oduševljena. Dobro, ne, frkam se. Da se ti nećemo ti tući. Motorolog Sum. Gledamo je Hrvatsku naravno. I dosadnog voditelja. Kolega je zgodan. Zgodan. Da idemo po zgodan, tetu neku stavite tu. Kaj ima tete koje mogu tak čitat ko roboti isto. Idemo dalje. Gužva. Kaj si snimio? Čuj, šta manje trebalo sve biti gotovo. I onda si ti počeo postavljati glupa pitanja i svoje glupe komentare. I kaj sad? Niš. Kaj niš? 3D, ajde igraj se malo da vidim kako to ide. Because you can try it. This you cannot have it on Nokia phone or Cortex A6. Dobro. Nokia 3D Vision Surround. Naočale su na glavi. I hoda nešto okolo. To naravno vi ne možete vidjeti. Dalje, tu imamo još jednog malog Asusa koji spava. Da li još nešto po rukama okolo, vjerojatno nije. To vam je to. Nvidia svašta nešto predstavila, Tegra 2, ludosti, grafike nove, najava Tegre 3, čudesa. Vidimo se, bok. Daj reci bok ljudima. Hello.